Napolju, treći svetski rat, bukvalno. A sa vremenom crveni tepih je postao beo, kako si ti raspoložen? Pa okej sam, prilično dobro. Čekam da im reakcije, mada večeras bi trebalo, pošto imamo premijeru na dva kraja, sad odavde idemo u galeriju nazad, nešto, pa evo, čekam da se to završi. Poslednji put rekao da si zlatni dečko. Ne znam. Kakva su ti očekivanja? Pa, očekujem da, mislim, siguran sam da smo napravili kvalitetan film. I samim tim mislim da će i reakcije da budu kvalitetne na kvalitetan film. To bi trebalo bude tako. A sad, ne znam, malo pandemija, malo vreme, malo svega, nadam se da će ljudi ići u bioskop. A ako ništa drugo, da uživaju ome što smo napravili. Malo da skrenu misli sa vremena i pandemije. Koliko je situacija sa koronavirusom poremetila snimanje, ako je poremetila? Pa kako kome? Zavisi od situacije do situacije. Jednostavno, uđemo u neku fazu gde ima malo više zaraženih, onda produkcija odluča da malo odlože projekte i tako dalje, ali u principu poštuju se sva pravila i sve moguće zaštite se poštuju da bi moglo da se obavlja neometano snimanje. A koliko je zahtevna tvoja uloga? Pa ne znam, vidjet ćemo. Treba da... Kako bi opisao? Kako bi opisao svoju ulogu? Pa znate šta, u ovom filmu sve su uloge višeslojne i jednostavno su ljudske. Nemate klasičnog negativca koji je negativac. Jednostavno, te emocije i osjećanja i karakteristike nisu rezervisane za određeni tip likova, nego u ovom filmu su baš onako ljudske, životne uloge. A da li si ti privatno emotivac i negativac? Više sam emotivac.